drago mi što sam u Pirotu, ne znam što smo čekali toliko, sigurno se će biti dobro, ovdje u ovom delu Srbije uglavnom publika vatrena, ali ja volim da kažem na svakom koncertu, koliko su oni kao publika dobri, toliko ću ja biti dobra. Tako da je to jedna veza koja naprosto mora da funkcioniše, jer ja nisam neko ko voli da stoji na bini, otpeva svoje i ide kući. Volim da se razumem. Ja sam ovdje možda nekih sat vremena i ja odmah nakon koncerta idemo dalje u Novi Pazar, tako da, nažalost, svi ljudi koji nas pitaju šta nešto od nekog grada vidimo, ne vidimo ništa, vidimo tuš kabinu i krevet. Ja sam rođena da budem ja nisam rođena da budem nešto što neko žele da budem. I apsolutno radim samo stvari koje meni odgovaraju i koje negdje slušam svoju publiku. Kako slušaju oni mene, tako slušam i ja njih i rekla bih da se razumemo jako dobro. Pa nadam se da ću od septembra zvanično da uđem u studio i da krenem da radim album koji će, nadamo se, biti gotov do valjda marta mjeseca, aprila. Nemam pojma, kad god me neko nešto pita, ja to samo prolongiram za po 2-3 mjeseca. Takvi smo valjda mi umjetnici, nemam pojma.